Čekaj, ovo ima? Može. Vidiš kako ono... Neću više, ne. Ajde, mači, izvini, molim te. Rodini, draga sina, bit ćemo srećni mi. Čekaj, kaži na lajfu. Da ti se ne mešam puno u repertoare. To je taj Đura legenda, vidiš da? I ima, naravno, došle tu koleginici, imaju puno pevača. 8-9 pevača ima. Vesela, bogata svadba. Rodini, draga sina A.